Dragi naši, dobrodošli u novi kišni video. Vidite da nema sunca, da se oblaci. Danas je koji 11. Da. 11.10. Da. I redoviti goljak u 11 sati. Da, jučer nas je zvala gospođa Jerka, fizioterapeut. Hvala se vratila. I eto. Jučer smo ja i mala, kao što ste vidjeli, bili u šopingu. Jučer je malo i prohodo i to ste vidjeli. Da, ti si prohodo isto. Da, dobili smo guralice, kao što ste vidjeli od jedne gospođe. Vidjeli. Guralice je, pa padne na guzu, da. Pa se digne, pa opet gura. Eto, pomalo ono kao, ako sjećate, pričali smo da će im naš mališa biti u kanalu. Eto, pomalo dolaze videe i već je on, tako se kaže, pomalo zrel za snimanje. Prvi video je odrađen. Eto, jučer je moja supruga, ne znam, moja supruga je u ovom dobro sutara. Ovaj, moja supruga ne znam, zadnje vrijeme sa mnom događa, ali tako me leđe boli da žica nije. A ja ti kažem, imaš Voltaren na polici, izmasirat će nam, mada će to gotovi. Evo, tako moram isključiti. Čekaj. Čekaj, moram. A je. I kužiš, gasi. Koji bug. Ajde, čekaj onda. Dok ti ispušiš nos, taman. Ja ovo metnem punit. Ne, kao gura. Da je bila? Joj, jesmo uzeli. Dobro. A, sranje. Kaj je to? Kapi smo zabravili uzeti. Ne bi ga sad. Da. Joj, ljube moja. Dobro, budemo kupili kad dođemo do trga. Na negdje tamo. Dobro, nego neće sad zubiti bez... A ne znam, to nije, moraš pitati. Evo ga, ljudeki, mi se ispričavamo. Tako. Evo se ne krećemo dalje. Za naše isto para. Da, mobitel mi se javlja za baterije. Pa sam ga metnuo na punjač. Da, možemo dalje. I eto da. Krećemo dalje. Kao što vidite, jesen je stigla. Da. Gripa je krenula. Šmrcanje je krenulo. A bože mi. Evo, imam već plješće. Pozdravlja gripu i prehladu. I šta reći, kad smo bili prošli put na Goljaku, baš se psihologinja bila žalila koliko puno djece i roditelja odustaje od njihove usluge radi prehlade, gripe, šmrkanja nosa, bože moj. Naravno. A s našim je malcem bila jako zadovoljna. Da. Da je došla do svoje, to smo rekli, od smo izašli, čim smo izašli sa bolnice. Da. Da je lijepo napredovao do svoje dobi. Da. I da ponovimo, čekamo još jednog sina. Prošli put smo... Još jedna pupušanca malo. Da. Makar ja bih volio curicu. A joj daj. A bože moj, što sad? Biće curica. Tako. Da. Imaćemo dva sina. Vesela obitelj. I eto. Napravili smo i veliki iskorak. Naravno, vidjet ćete sve. Tako rješavamo dokumentaciju. Ona koja je potrebna i za nas dvoje. I za kuć, za naš stan, i za kuću. Jer eto, kuću udjelimo sad. Tako da je to.
To su činjenice. Jednostavno, ne znam šta bi čovjek više na to sve mogao reći. Sad ćemo do tramvaja, ali... Sad imamo vremena, možemo jedan dvije pješice koliko se nekako je za male, koje za nješke. Pa da, možemo da. Tako da imamo sad još trenutno nekih 40 minuta na raspolaganju. Da. Pa kaj, ti to čuješ jesti odmah ko mali pesik. Da, vam. Vau. Da tako ima, vau. I tako da, eto. Ostatak cijeli, ostatak njega što su kupili. I danas ličili prvi smuti pojel. Da. Popio je prvi smuti, pomalo radimo smutije. Vidjeli ste što smo ičer kupili. Naravno, svaki drugi dan će biti smuti ili danas. Tako da pomalo ćemo mi to dobro, ja sam da prvi smuti malo gušće napravio, ali ću ga sad u drugom svijetu ćete da i vi možda vidjet, pa ću ga malo i razvodim da mali može. Da ću biti, da, razvodim. Treba bi ih čašiti, ali to još nije mi on vodu da, ali još smuti i to još nije bilo čašiti. Jel to Da, beba. To je beba kolisao ili? A da, beba kolisao. Sve manje dobro. Da, ne, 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 ne. A, da, žinu. A, dobro. Tako da, eto. To je bilo. A, ja, tebi. Hvala. Da. I tako, ljudi, ti moji dragi. Eto. I. Evo i šef se naš javlja. Sa slovom i. A nije više. Ne, ne, da, da. Eto. Danas nam dolazi Konzum Klik. Ovaj put smo uzeli jako puno deterđenta za mašinu. Nekih 8 komada različitih proizvođača, bila je neka turbo akcija na web shopu, tako da smo njega tako punomasno uzeli, mislim oko 9 komada, 10, tako da imamo za jedno vrijeme i tako da. A onda u drugom setu ćemo malo uvjeti omekšivača i to sve makar imamo prašak. Imamo prvi gris. Da. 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 Ona cesta je otvorena, da se ne bojim da će poderat ove prve kotače, koliko nam bi ja stavio ovaj pamtek. Ali dobro, ima da ima još dana, to ćemo tamo. I tako, eto. Ne, samo kažem da je došao, ne uvrlo. A kom bi da? Tako. Jel, ljubav. To je ljubav. Tako je ljubav tvoja kičma. Sad je dobro, dok stojim i ponak dobro je. Ali čim sjednem ili njega dignem gotovo. Ma joj. Ne smijem stajati, ne smijem sjediti i nositi teško. A ništa, onda ću ti ga ja odnijet gore na fizikalnu spustiti dolje i izvrcim kad se gotovi i onda ću ja da spodim. A šta?
A tak šete. O, o. Da moram ću ja i neki da vas pitu da mi. Ne, ne moraš. Mogu da vam nikad biti rođe. Opće me niš. Ja i tak dolje ubijam. Dosadu. Pa dobro. Ne moraš ti, ona kad nikad ne silazi. Ona je gore ko u crvenu. Idemo po tu da izbjegnemo ono veliko križanje. Tako, tako da. To je takav kje. Ti si tako na kuhu, pa nekako. Ma danas je dan tako nekako, tako išur da. Ono. Tako je dan nekako. Muran, ono. Tako da. O, ne, ne, da. Aj, njemo, i on bi sad malo, znaš. Posle doručka odmah, znaš. Pa može, ja mislim da bi on se gledeći hodio. Pa. Pa hodat će. Hodat će. Mislim da bude lijepa suha. Da. Gledat ćemo te iskonice i ući ćemo te hodati po ovakvu problemu. Onda je, ali treba prošlo hoda pošli. Ne može, jer ne smije ono da ruši se. Onda kad Anto hoda, onda ćemo tu iz police gore. Da. Ja otići Maksimir. I taj ja ću uvijek gimbal. I da vidiš kak ćemo mi snimati dobre videe. Da, to smo onda već rekli. A još i tam pospomenuti? Da, i jučer je dobar. Doktor je rekao da... Pa gledaj, doktor je rekao... ...ne može prognozirati točno, ali da se nadam da će sljedeće kontrole prohodati. Pa gledaj, prohodat će, da. Pa s njim treba puno raditi, to ti je veliki problem. Mislim, problem može... Da, to će uz kuralicu. Da. Tako da... Ma prohodat će, on ima volju, to je dobro, i da vidiš, on će to povući, što se rekla keks. To će mi čisto iznenadio, da se sam ti govu za ovoga, sam vodao. Ma hoće, da, makar sam se ja, da budem iskren, boje da će on kroziti. Ja da sam ubila da će on. Da će ona hodalica biti za njega preslaba i da će on to prevrti. Da će ona bodalica biti, ona guravica, da će mu to biti prelagano, reko to će prevrtat, znaš kao. Pa nije, nije, da. To mi je drago. Nije da je on izvrne, nije da je proučan. Pa dobro, to je sad ono. Ali ovo da. Mi da ga guza prevrne na podu. Pa. Ajde šalo se, Bože. Da, mala guza ga prevrne na podu. A kad je teško. Da. Pa voli puno manđati, što bi rekao moj uvijek. Znaš. Voli puno manđati. Tako da on. Da, da. Puno njami, njami vole, da. A da, to je. Apetit li? Jel si se, apetit li si izgubil? Evo. Da. Da, da.
Tako da... Pa Bože moj. Znači, moram se biti kod donat pogleda i spavim da možete staviti. Ona istina zove, jučer 15 do 9 budimo. I ono, jel možete doći 15 do 10? Ba, da. Pa ću ja, Juri, pa ima na trbake koji ono, gdje smo ono išli. Na golja kudu. Ono, vani, zup, pogasi, malo ću, ne. Ono, pa strgaš se kod budala. A mali, ako se ti napadao si, ono je i mali živčan? Ono, pa uvijek. Mislim. Ja ne znam, nema razumijevanja. Ono, koji sestra kad je ono sve nam bila, logoped, psiholog šla, ono pogaz. Ja vam kaže, paš ili ne paš. Ako vam ne paš, imate svoj termin, no. Pa daj malo. Pa da... To se je tu blizu gledati. To je jedina bolnica u Hrvatskoj za to. Da sve, da sve žive i onda to ne možeš... Ali to valjda po hitnosti ili po grupama, ne ono, rizična djeca, pa ovo, pa ono, pa ono. I onda kako grupa... Valjda ko je ispodni iz grupe, onda ga ugura u taj termin. Da. Treba li bi baby steps napraviti? Da. Otiš tamo i upisati se i gotovo. Sada da, sad je to već malo na knap. Od sada oni spada u grupu od 1 do 3 godine. Da. Ti si papa, treba vlati pjeva. Da. Ivana, šta je sad? Ne možemo te nositi. Kaži si mi. Vene. Kaži si ti. Vene, nisi. Mofo. Vene, ne komplicira, deka sam. Majde, gladno, da ćemo spet ovo. Ako nema gužu, ako nema će hvala. Da ćemo strane, ti. Vani, kako mi hvala ima. Pa ti se imali, pa nikad nisi ostao vladan. Topit ću 6. Da. Da. Da, mama je bude kupila je bure. Bure. Evo, ove bure ti mi reći, ja ušim. Boga mi meni, meni kupi. Ali ne, kod njega ne možeš drugo, nego baš ne možeš. Jer ne, sandvič teško. Da, neće to jest, to neće. Sandvič teško. Burek neko pecim kad bi bilo. Suho baš, ali kad nemaš više slanaca. Da. To bi slanac bio dobar ili perec. Da. Ali slanac je bolji jer je slanac vekaniji od pereca. Da. Nos. Da, i mene malo je veza, ali meni nisu slanci. Ne, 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 Joli. Čekaj, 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 reći se. Ljudi, vidimo se uličnih ljuda. Eto, ljudike. Gotova je. Fun fact. Večera. I nastavljamo dalje. Imamo vremena. Znači, stižemo na sve. Nije,
čoba. Profesora Pata. Koga? Sa katoličkom bogoslovnom fakultetu. Ne, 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 molim da ti se pričinjali. Ja, ja. Vidiš sada sve bolje. Da. Toko mirno sedi će. Da, samo ti veži malo korake, ali lupaš mi u petite tačke. Mislim, ako hoćeš, le, ja Ivane idemo tramvajem, a ti možeš. Podajmo ko će prije biti bolje. Ja ili ti? Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Jako smiješno. Pa nije smiješno, ali ovdje. Znači, ajde. Pa da, da se kažem, jako duhovito. Je. A, duhovito, ovo, duh. Kasper? Duh. Da. Ne pušti, ja uvijesti. Ako mi je neći da pospremim u polica. Je. Da, ja mislim. Šta? Krizi, pomali zemljice. Moram, malo pomalo, da. Joo. Kaže opet lijepi vikend. Onda bih mi mogao lijepo otići. Ne znam, pošetat se. Ne znam, kuj. Treba vidjeti onaj autobus kada ide za Bliznac, pa malo otiću. Idem na Bliznac, pa tamo smo mi koji ide da snimim. Pa ja dan recimo gore na ručak. Onaj Tomislava. Tom. Kako ćeš ti ići? Da. Joj da. Ja svaki put zaboravim, da nema sam. Ja bi volio, kužiš, ja bi volio. Čuj, ja bi volio otići dobro na kabu. Možemo mi otići na antene na kabu. Ali ti biti da ne znam za njih. Ime. Još ne mislim na svijetu. Ime. Lijepo malo. A kad je ovaj Sandri? U nedjelju 11. mjesec. Tu moram sada isto na tom minuću. Sandrinja promocija i mislim da je rekao nešto da se spominje rođenje od sina. E, to ti je ta promocija, je baš na njegov dan. I izgleda da će biti u timu ognjenu. A? Da će biti u timu ognjenu. Dobro. Tak, da on. A dobro, gledaj. A sad si vidjela ognju, tak da on. Meni on zakon i on stvarno on. Bolje slike za svatbu ne mogu dobiti, stvarno je dao sve maksimalno od sebe i drago mi je, baš mi je drago ono. Bio sam nekako i tužan, a opet bio sam vesel kad sam njega vidio i Sandru i robio najviše. Tako da ono, to mi je bilo ono. Vjetar u leđu, dobro i kumovi su bili. 12 sati, kože 11, 11 minuta dolazi. Ma stižemo. Ne, samo kažem. Na vrijeme smo krenuli. Ne, jesi ti popopala ili guljaš neke usne? Ajde, evo ti, izvoli se. Ivane! Jesi ti zaspo, ti kao svoje vidite imaš. A ne uvijem, ja spavim. Ej, halo. Ej, Ivane!
Kaj, zašto? Nije. Da gledala sam neko točno gleda, to je stvarni film je ono. A kaj si meni kupila? Sendviče, sira i šunke. I sebi i tebi. Da, ne dobra. Nije, da pođem. Ajde. Kad nam dragi Bog daje da radim slike pa da napravimo tu. Tako da... Stižemo sve. A svi. Dobar, sad ću. Ajde, izvati ruke iz usta i to prožvače što imaš u. Ajde, uključi mješalicu. Da. Ajde. A što da gledam kad ne pojedeš, ostaćeš bez sljeva. Da. Očisti rukice. Evo ga. Izvoli drugi dio. Nisi još gotov sa jednom. Ajde. Pa, pa, pa. A baš je dobro. A gdje? To je sabici sirom. Da, da. A dobro, to mališe i vole. To su traje. Ali vidiš da sad jede i jogurt i sir. To ćemo ono, to treba. Te smutije kad počnemo raditi, da vidiš, zavoljet će ono to. Vidjet ćeš, on kad krene, on kad krene smo sa smutijima, ja mislim da će taj blender crpiti. Dobro, neće baš. Pa dobro, neće, ali kad to smaga sklipi, to obuša. Znači, pogotovo kad mu staviš bananu i recimo, ne znam, ti možeš i u smuti metnuti u sir. Dobro, malo je onako. Ali metneš, možeš metnuti u blender, recimo sir, bananu i recimo to pa. A onda moraš oprati čašu. Tako da... Pa mu to malo bolje smrviš, a kaže. Tako da... Da se to, ma sve se to da. Nije to ništa opasno. Aha, pa si... Nije. Ima u ruci. Nima ništa više. Ima. Haha, znači njega, hop, top. Da. Slaskalica. Da. Tako da on... Opo. Da. Kaj se razgovaramo, da mi kao možemo brda, brda. Ja. Jel ima kumpira? Ima, jel ima kod tebe kuruze? Ima. Baci koju kilu. Jel tako imate? Jel ima? Joj, a šta imaš toliko za gledat u tom izlogu bolje? Ma gledat se toliko, 2 sata proučava. Jel ti treba, ali ti ne... Šta? Šta? Sporije. Ovo ti moraš preći pred mene jer ja...
Da. Evo da mi ćemo se penjiti. Sada mi ćemo i... A sad može ići tamo na... Čekaj i bliže. Tamo ići na rebro s one strane. Ili, ali ne, ne sumnjam da bi išla za te prvi. Jer tu se probit kroz grad, pa to je... To je ono. Pa da. Treba ovaj drugi primjer. Koga? ABC sviđiš ti za mazanje. Ili ona cijela djelu sviđa za mazanje i što onaj... Ma da, samo što ne valja nigdje taj kruh. Taj kruh ja ono... Ja znam, da. To je... Ja sam ti jedan put, ja sam to bio s tobom. Kad smo udjeli u dinar, onaj veliki kruh od kila. Ono, bio je sin i sve. Ali sam poslije i povraću Bogu. Tako da... Da mi vidimo na gradskom satu koliko je sati. Jer mi imamo vremena za 15 do 10, hajde još malo, pa ćemo Draškovićeva i na trgu negdje viznut. Pa ćemo onda tako. Da. Ne, bolje zubić. A ne znam zašto ima taj napad bijesa, to mi nikako nije nadjet. Ono sve, sve super i odjedan po čut. To mi je ono, nikak. To se stira, kako se sviješte? Pa je, da se. Pa na to, kak radi, ova dola ne kuži i onda, nam radi problemi. Ovo, ljudi više ne gledaju kam idu. To sam... Rukici ili si gotov? Da ti dam drugi komad. Evo, po drugu ruku, izvoli. Ivane, ej. Samo jedan, koliko ti je to pametno. Ti mu to kužiš da je on što basi. Evo na, pored sebe već ima. Gle. Onda je valjda gotov, koliko je pojel, pa pola bureka je pojel. Da. Sad ćemo zakasniti da stvari. Ljudi, moram zavirati cipole samo malo. Eto, napadamo dalje. Idemo sad dalje. Sad ćemo u Draškoviću od Kramer. Zahvaljujem. Još što ja volim ove naše, kad ovako nešto ostave, nik možeš lijevo, nik možeš desno. Ono, ma šta ima veze, mi smo to pa krpali, pa nek malo narod pada preko tome. Ajde pa, koji je ovi naši vodovod, u našoj ulici, oni su to pustili, sad će oni opet pomalo to krpati, tako sporo rade, da je to nevjerojatno. Oni su uopće neorganizirani. Uzmi jednu cijelu ulicu. Zvis. Promijeni. Zatvori. I onda odi na ovaj spored. A ne, oni to sve su uzeli, sve su raskopali i sad ide malo pomalo. Kaže to da jedno nema šanse. Naša ulica je dugačka,
i nema, nema šanse da oni to da vrši da je dalje. Tak da on, ja ne znam, ja kažem, to je tako neorganiziran rad da je to da popinu. Više od pol godine mijenji koliko jedna, koliko bi mogla ulica biti, 70 km. 10 km, 2 km, koliko je. Evo put. Evo put. Tak da ono, kaži. Ne znam šta bi čovjek na to više sve rekao, ali dobro. Šta je to? Što je Ivane? Ha? Više nisam svijeć gledam. Ko raste, ko će te nalazi. I tako je to. Moram zelen ga izvati za onu Paulinu, no mislim to je sad. Čim mali sam. Zagurali sam drma. Kako kaže doktor? Radna terapija. Aj, treba i nek, treba nek ide. Da, on je vidio šta je razlog. Od prije, kad je samo na prepišu. Da. Nimao novo razlog, da ima novi razlog. Ma i ova je isto malo šteka, ali dobro. Imam već se me sestra odmah i poslala. Mogla je pričekati taj nalaz i gotovo. I onda bi doktor vidio ovako. Kad pokažem doktoru gore na radnoj terapiji novi nalaz, ona će reći, a šta se vi uopće dolazi? To je tako kako je, nema dalje. A oni se plate na aplikaciju? Da. A onda ako ti ima pošaljiti ili nekako? Ne, ne. Ajde. A dobro, moja mislija da vas tiče na grafiću. Onda upasno. Mi idemo do kraja. A onda ćemo tamo sjeti i pit kafe. Kafe bumo, kafe nisam. Što bi rekao moj drugar Matija.
Eto, dragi naši, za mene se nalazi crkva Svetog Petra i Pavla. I tako. Velika svečanost i bave svetog 6. svake godine. I eto. I naravno kad ima na goljak, uvijek pored nje prolazi. Kako god da mi idemo u smjeru trga, moramo proći, da li bila Martićeva, Zvonimirova ili nešto, ona je uvijek u centru te ulice. Tako da. A sad, kako kažu, vrijeme nas požuruje, mi ćemo upasti u Draškovićevo i tramvaj broj 11, smjer Črnomerec, i onda se javljamo u ovome Britanskom videom prema Zora. Gdje me muči? Sve su... Nije nekada što je položio. Ne. Opet. Pa ne znam, onda treba i žlostiti. To nije, nego valjda nekada smo izostavili. Ja sam ti rekao da možeš oto doma i da se odmoriš. Pa nisi htjela. To da ja i Ivan ne... Nije to ovdje pjesma. Sad malo više. Sad niče znači. To da ja i Ivan sam... Trebala si ostati doma, ako da ja imam, ne znam, otiš do centra Goljaka sam. Pa tak si ide. Ko da ne znam, ja sam bih tu gdje. Hvala. I to ti je to, slušiš. Da. O, eto, tak si. Sad je, tako. Dragi Bog nas je da ustavio, ono naše nije. Tako, tako je bilo, da ustavio. Da. Da, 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 Sada. Sad ćemo lijevo. Je.
Jedan dešta su onaj... Onaj, ono zepu gore u vodi. Nema. Ona zebra je trebala gore ostati, ali dobro. To kaj su 60-70 metara pomaknuli, ili 30 metara bez veze. Mislim bez veze, ali dobro. Ajde, odličiti na očaj. Nije pogled. Ej! Ej! Zanim li ja imam one vlažne, ali nemam. Nema. Vogi. Evo ribice, sad ćemo dok mama obriše. Staklo, čekaj. Samo pojede svima. A? Veli ona da je stokna. Mala je, nije se bubnjela, nije krivo, to moraš jako dobro paziti. Pa nisu ta stakla, nije jeftina. Dobro, sad u petom mjesecu kad dobiješ nove, budemo kupili i nije dobro. Otićemo kod Bujgera i... I gotovo. Sad ćemo Draškovića na jednu. Da vidim. Kupujemo sve povuku, sve. A možda ti nisi bila ogrebana nego masno? Je, malo je ogrebana. To ću se vidjeti u mojoj, možda imam ove foto centimetre i taj premaz imam. Da se radim. Malo sam. Da. Ma to trebaš na sve paziti. Zašto se ja ljutim na malo dobro ti konicak na drlja, na drlja. Kućaš se pomoć. Kupit ću drugu, ali da mi na drlja mali printer ili kompjuter ili nešto ovo skupim monitor. Po monitora nemaš sad ispod 300-400 eura, to je podigalo da boli glavu. Vidiš da mene kućište košta 500 eura. Ono, ovo su. Tako da... A to ti je tako, to je sad... To se čini, kad ićeš sad i krenu. Pa jel vidiš da vodim po licu? Tako da on... Ne znam. Kako si ti rekla onaj dan? To ti se ovom matični umir. Da dolazi... A da je na putu. Ne, da je na putu. Pa na prave to rekao... Da, ne znam da li ja ovdje zovati, preporučeno mora neko biti dobro. Da se ne uhvati negdje, da smo smagli. Da, mislim da će to samo ubasiti. Mislim, ne znam. Ma to mi je cirka, svi se sad trlje tome elektronikom kužiš, ali ono sad čekaš ti, ne znam. Isto ko i ovo, pa to se dalo riješiti da ti recimo odeš u matični ured
ti ova sve istipka i pošalje u tu župu koju se hoćeš vjenčat, ženit, udavat, ne bi. I tamo dođe, duh, sve kine se zvoni. I gotovo, i tebi pošalje mailom, ili nećemo i gotovo. Svi imamo mi printere u boji. Je, ali, da, imamo printere boji. Ali mi nemamo originalnu onu na šta su, znaš kak su ti dokumenti. Da, da. Matice. Imamo boji. To je dokument bez ovoga. Možemo biti optuženi za krivotvore. Zbog onog zlatnog što ima prema sve, znaš. Joj, ne znam. Oni se samo svi sa kaznom prljaju. Tak da. Prvo polovite će bude kao pojesti za vježbi. Dobro. Da. Mi bi se do tamo jebo. Ma da. Trvimo naš ljuda. Vidjet ćemo kako će stanje biti. U tramvaj. Da. Eto ljudi, mi ćemo čekat tramvaj. Ajdemo do dola. Da. Već kad ti ne znaš što sam tamo. Pali. Da. Treći po redu. Tako. Idemo se vidjeti tim vidjeti. Evo nas ljudi na Britancu, nas tramvaj napušta. Supruga je tu iza mene. Imamo vremena 10 i 11 je bilo kad sam ja pogledao na sat u tramvaju. A znači u 11 ima vježbe. Ja kičem. Da, ova kiša. Kao što čujete i bole me leđa usput. Da. Tako da, sad idemo prema Poljaku, ne znam po koji put. O, mali. Tako da, eto. I ne vidim ta čovjeka. Da. Ivane, ti se moraš malo smiriti u tramvaju. Tramvaj kad vozi ne moramo mi izletiti, ja znam da ti je zagušljivo da nema zraka, ali gled, ako hoćeš stići na svoju destinaciju na vrijeme i točan i da imaš pauzu gore, onda moramo to koristiti. Znaš? Ti, Ivane, u tramvaju dolazi zima i grijat će se. Da. I bit će zagušljivo normalno još kad je danasnica to vozi od Dubca pa do... Da, znaš je. Pečernomerca, to ti je ono. Znaš je. Morat ćeš se naučit na to. Ne možeš. To se moraš naučit, to je tako kad ja. Mogao ti se dignuti u 6 sati i mogli smo krenuti. I došao bi do 10. Da. A dobro, onda dobro. Kad naruči u 11, ja ti dižem idući u 6. Da. Sad ću njega da, on samo kaže da. Jel može? I ne kuži kaj pričaš, a ono, samo kaže da. Mali. Ne, već sigurno... Ne, nije stvar u tome. Ne, već te stolica vide, usko. Alo. Nije meni stvar u tome, stvar je u tome. Vam treba se naučiti. Neće mi. Tako da... Ja sam se igra da dignut kad sam se ja dignut. Odmah.
Pa nisi ni ti bog me. Ti si da spavala ono. Ja sam bio u toaletu. Ti si za kompjuterem. Nikom te pitam koliko je sati. I ništa, i onda se dignem glavu i skužim da ne sjediš za kompjuterem. Ja sam bio u boravku, u kuhinji sam bio, mijeo kavicu. Da imaš kaj pić. Jer znam da si bez kave ono... haus. Znam da ti je kava ulje za motor. A što sam od... Dobro, sad je dobro i dobro. Ajde, dobro. Što sam izašao i vano, no je dobro. Kako da kažem? Počeo sam dnevno jednu malu pitneću, neću se sad trpati s kavama jer sam ono i trudna i sve, tako da neću. Onda kreni s pivom. Ma joj daj. Kaže da žena kad popije pivu da ima toliko mlijeka ko savica. Hoću njega, a kaj se ti javljaš? Ko savica? A to se nije. Ajmo sedimo prema gore. Pa znam. Ne mogu tu se. Pa znam. Da mu gledaj onu, onu sirotinju. Ja daj molim te. Pa da. Jajce. Jajce. Pimpek. I doktor te rekla. Da. Ne, sad je i doktorica njegova rekla. A kao, moramo se izražavati kulturno, ono. A jaja, a morate paziti na jaja. Oču. I tako. I ne, ne. Ne, ne da da, nego a, a. A, a. Be, be. Da. Šta je sad, Ivane? Šta će ljutiš? Ej, Ljutko. Ljutko. Dobro, sad ćete dok dođemo izvaditi iz kolice. Ajde, smiri se, izdrži još malo. Ajde. Sad smo tu za čas. Ajde, tako ti moram guzicu provjeriti. Guzicu. Da operamo. Da. Pa možda se i to tako. Čuj, ne možemo sad ništa. Pa kažem ti. Pa znam, da. To je. Ivane, smiri se. Kad biš ti imao fizikalnu da i ne ne da, da. I a a ne ne i o da šta je? Ništa. O da o ne. Joj, Ivane, moj dragi. Šta je? O ne! O da! Dobar dan. Dobar dan. Nema spava do sad. Da. Znaju ja šta sad njemu. Ajde da spava. Sad on kajte radi spavanje, da. Da. A da je doma, onda bi bilo divno. Da, onda bi bilo divno. Sad hoće se dignut, da zaspe. Sad bi u 5 minuta zaspe. Čim bi vidio. U školice i samo da. I nosila. Ivane, ne možeš sad spavati jer danas sat imamo. Da. Fizikalnu terapiju, moraš vježbati. Moraš vježbati. Sad opet ustavamo pa te probudimo, bit ćeš čangrizam. Da. Ne znam kaj bi čovjek više rekao. Ne bi sam da ovdje radi. Ma pitaj. Ja mislim da ne radi. Ma to smo netali lažno. Ovaj, radno vrijeme i gospod.
ili je to možda za same za glavodostavljače. Onda piše samo da glavodostavljači idu. Nego ono, ne znam. A dobro. Ne stane im tu. Koliko ima to plaćao, ne bude u gavu pere ni ništa. To ti obično tako bude. Da bi on napravio za tih 20. Ne znam. Ivane, mi. Da, idem. Kašelo malo. Da. Kašelica. Ja. E, Ivane, moj. Ivane. Dobro je. Ivane, dobro je. Vre u najboljem redu. Još jedna beba. Da. A kako ti dobra imidla? Ma, to ti njega. Pa ne mucaja. Ej. Stvarno. Ma ja bi tata mama spava s vama tu. Vozite kut, stalno idem. S vama pa vi ste. Ah, ja su. Kaj? Klizavo. Zato prva brzina. Ja ti uvijek koristim prvu brzinu, uopće ne idem u drugu. Zato ja imam puno snage i energije i nafte. A, ha, ha, ha. A ti trošiš ko... Dobro, sad sam ti natočio ulja ujutro. Dobro. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Uskoro. Uvijek dan negdje kad... Kaj mi danas, početkom 12. je za šašće ove godine. Moram točno pogledati. Je. Je. Je, to ti tako ide. Mi cijelu godinu poslijem radi njega. Boga mi. Mi sad za dok bude dolazi Uskrs, ne moram uopće poslijeti jer imamo poslijeti dan. Pa nema, no, da. Ono, dađe ti pop, svećenik, Božić, dobro Božić. Možeš drmat po ovoj jakoj hrani, dođeš ono za Uskrs. Dođe ti recimo svećenik, ali ne dolazi ovim. I da vidiš veselicu. Eto ljudi, mi smo na voljaku. Moram se šajbu, da mogu to dobrisati, baš je ugodno. Kada su jedan kriminator tu kuhnim. Da. Ajde ljube. Idem. Otvori da autobus uđe. Užoli. Kako mi se nasmijem sad da hoću? Je, Boga mi. Eto nas, dragi naši, stigli smo. Da. Bili smo u posjeti mom socijalnom radniku sa Goljaka. Nažalost, bili s jednokom, jedna curica imala epilepsiju. I to čini mi se vrlo teški. Cijelo vrijeme. Pošto nisu mogli ni sestri pomoći, zvali su doktora. Da. Mislim, nadam se da nije onoliko ozbiljan dio koji tvoj šta je bilo. A čujem, mislim da je. Da se dosta jako gavno treca. Ali dobro. Joj, čekaj da vidim me, ne vidim ispod ovog drveta, da me neki, ma ide, da, to nije problem. Ajde. To mi je, u tome je veliki štos. Eto, ljudi, fizioterapija je uspješno završila, a sad ćemo mi čut izvještaj, evo ide jedna elektronika. Da, čujem.
A sad će meni moja supruga reći izvještaj od ovog malog šefa, šta je on radio gore, kakav je sastanak imao? Pa sastanak je imao takav da mu se baš nešto je bio... Jedno vrijeme je dobro radio i onda je počeo biti malo mrzalo, ne? Plakat, ali ovaj put baš izgleda su ga suze. Ne da se ljuti, onog živčana bi suza plakao, nego baš i suze su mu išla i... I onda kaj ste morali da ustavite? Ne, napravio je dosta dobro. Većinom je vježbe ponavljao kaj radio do sad. Jednu vježbu mislim da je malo izmijenjena novija bila. Onako ona sjedla na podu, on je preko nje stojeći zakoračio. Nogicom i ona da stoji čvršće, da napravi čvršći ovoga stajanje čvršće. Za tjelicu ga je država i tako radi. Mislim, nije ništa novo vježbe, previše bile nove, ali nije mu se dao raditi. Ne je htio meni. Meni i gotovo. Hvala. To ti je ta stvar koji jučer, kaj... Samo ga ti... Ti ga možeš jedino umiriti, a tatu ko šlivi. Ma dobro, mislim da je to nekakva faza. Da će ga proći. E, jesi ti uzeo medu? A, medu je tu. Ovoga pesa, da. Pesa, da. Eto, ljude, kipa, malo upoznavam svoju suprugu sa svojim ekipom koja je, naravno, jedni su pokojni. I, eto. Ovi koji su još živi. Da. No ja gledam, hoćeš me profesore Danijele prepozna da vidimo hoće li, neće li. Tako. A taj epi napad, to ti je ono ne znam. To samo dođe ono, samo dođe od jedan po duk. Tako da... Ne znam kaj bi čovjek rekao na to sve. Ne znam zaspore ništa. Ok, da spočeš ga staviti tu. Jučer počakam pošto. Kod truba. Kod truba, idem da kod truba. Ja sam zaključio. Tako, ljudeki. Ja ćemo se malo prošetati prema kućici. Kućici. I onda ćemo mi lagano ići prema kući da bi stigli do naše dostave Konzuma. Začeti ovako. Inakše će mi biti ovako. Ide? Ide, samo su se... Šta ide dolje? Kako je ružno kad je kuća zapuštena, kad nema nikoga. A joj, nema. Dobro, smiri se. Spavaj. Kaj? Pa nije mi izgledalo da se jako... Pa piška je... Tako. Da mi je.
Da, da. Kako se sad tako popiškio, a malo prije nije bio. Sad ga ne mogu ni zakopčati. Ali on ti dobro ne sjedi, Boga. A znam da dobro... On ti je pao, znaš. Zato je to... Čekaj. Zato je to tako. Ajde. Tako. Bo. Opet ovo. Opet ovo. Čekaj, budem ga. Ne mogu ga zakopčati ako ovo stoji. Ako je zakopčano i lijepo je napuhao se. Isuse Bože, daj. Ne pao. Nije. Znači ja tebi redim. Opet je pao, ne mogu vjerovat. Neće sjediti jednostavno. Pa onda mu spusti ovaj. Neće, nema to veze sa spuštanjem. Neko jednostavno neće ravno sjediti. Eto, i to ti je problem kod njega. Glavni. On ti je pada zato što je ovo nije spušteno. Ajme štiti, bok. Bok, bok. Bok. Užiš. Jel ovo ti je previsoko? Znaš. Jebem ti mater, kič mi svemu. Boga, dobro je. Miše. Boga, dobro je. Sve je super. Ne mogu niš napraviti. Kako ne možeš gledati. Gdje kako krivo sjedi. Krivo sjedi, da. Krivo sjedi. Čekaj da idu ti ovo se više. Sad će ti biti lakše. Treba biti na sredini, zato i ne. Da treba, ali vidiš da sam... On se je... Kužiš on kako je usnuo, spada. Čekaj, onda ćemo mu spustiti do kraja. Pa će mu biti nek spavu. Evo. Pa ćemo ga tako... Ne mogu ga zakopiti. Čekaj. Možeš ga zakopčati, sve ok. Eto. Čekaj da imam Miroslav tu mogu. Već sad ga digni, jel će početi urlo dok se probudi. Ali možemo krenuti. Eto da ljudeki, ja se ispričavam što je kadar takav kakav je. Budemo to malo ubrzali. I nastavljamo dalje. Da, eto pričali smo. Baš je upravo me pozdravio profesor iz doma. A već je vrijeme. Tako da... Eto, ljudi, šta drugo reći? Vidjet ćete prezentaciju danas. Nadamo se svi troje šta smo kupili u Konzumu. Kažem, dosta stvari smo kupili. Kupili smo dosta praškova za veš. Bila je na nekakvoj super akciji. To je valjda preko putem weba, ne znam. Ja toliko nisam tih deterđenata uzimo za pranje rublja, a negdje računamo da bi bilo tih deterđenta oko 9 kg.
tako da on, a kad već kamion Konzuma vozi, onda rekao, ajmo se mi malo razbaciti. Tako, ali uzeli smo i, eto, uzeli smo, mislim, 9 deterđenta, 5 kila krumpira, 2 puta to je 10, negdje oko 15-20 kila smo uzeli, a to nam u kolici ne bi stalo. I tako, uzeli smo i pomfri i svašta nešto i za kuću potrepštine, zapravo znaš stan. I to je to, eto. Da, moja supruga je sretna kad ima mene, ja vodim drigu oko svega. Je malo teško, a Bože mi, nauči se čovjek. Da. Tako da. Sjećate, ja mislim da idući tjan da znati kako idemo mijenjati dokumenti i to. Da, i to ćete gledat. Sljedeće nam je stiglo od gospe Lurske da su oni u njihovu maticu Jenčari punjeli. Onda su malo poslali matičnom uredu, odnosno matični, iz matičnog ureda rekli da je to već na put. Da. Znači, dragi svećeniče Ante, velika hvala. Kaj ste nas? Ne, to je, da, to ti jedna, ona jedna kopija, jedan primjerak ostaje u crkvi, da se može unesti u maticu jeđenih podaci, a drugi vraćaju u matičnom uredu i onda matični ured šalje nama. Da. Tako da, eto, drago mi je da, da smo ušli u brak s presretnicom s ovom damom ovdje. Jest, malo mi je bilo čudno, ono, brak, vjenčanje i to, ali eto. Tako da, bili smo se doumili, a sad nam je super iška i tako, možda na godinu ili do nove godine promijenimo i ime kanala. Tako da, možda, nemojte nas uzimati zdravo za gotovo, možda. Tako da je. I kaj ti je gospođa Jelika Jelišala, kaj pitala? Pa ništa, kako baka, da li baka još puno pomaže? Ja kažem da, ali baka već ovako sa svojim godinama koliko može. Ustanovići ona prošlo uče. Da. Dobro, tu je mali Ivan, pa će on. Da, samo tu je godine dana razlike, to je jako, jako malo, da je 3-4 godine razlike. A dobro, gledaj, bumo se dogovarali, ljudi. Uf. Da. Valda. Zato, sve ovo je sve sviđa u duši. Tako da. Kakva je tu bužvancija da mi je znači. Tako da. Sve se to da odraditi kako pogledu. Tako da. Ja sam se tako da. A vidiš, svi pričaju o tom petrinjskom potresu, kak je bilo manji dječki, da. Kak je gada, a bio je, da. Tako da, ne znam kaj bi vam rekao ljudi ki. Šta je gada? Tako, tako da, eto. Jesi ti bolje? Pa jesam, kažem ti ono kad... Nema, kad sam ja gladna, da mi se vrti u glavu. Aj, si gladna.
Pa sad pa. Nisam, sad sam ono, to sam sita osinića. Dobro. To je bilo 11. Pa dobro, čast ćemo mi sad stići doma, ja nemam nigde namjera, nigde stajat. I to sad ćemo mi do trga. Tamo je. Mislim da možda kako poče vode uzeti. Negde. Učavno je nešto. Sajte za koga. Mala teška, završena. Tako, evo to, da je. Da se mora ići bolnici. Sajte za koga. Dobro, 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 nisam znao što. Ajde, zaboljak. Mala je imala 7 stupanj. A, ovo je izgleda. Izgleda da one kod se stimao. Da, da. U jednu ruku mi je drago da sam bio kad je bio taj napad, u drugu ruku mi nije. Da, da. Čini mi se da ovo nije od ono. Imala je snu sasvim. I zadnja je uvatila panika. Panika? A pa, kaj si ti nakladala? I tebe je uvatila panika. Dobro, ali ja sam bila smirenija. Mislim, malo smirenija. Pa ja gledaj, sekunde, u sekunde u epi napadu su ti jako biti. Znam. To su sekunde i sekunde. Da, ti si odrasli, ti znaš, sam, ti si prvo sam, ono kad si ti sam sebi pomogao, ti si si pomogao da nisi pao. A ova je stala iza nje, dobro da je ta profesorica iza nje stala. Onda nije stala da je ovako pala, da. Bila bi gotova. Da. Istina. Ja sam se pomalo još sam sjel na klup puno snijega. Na snijega, ali ti si se onda, ti si se legao. On se i tebe je spasao to da nisi nigdje se slušao. Epo. To ti se tako zbio da moja radica. Tako ti moraš pomoći. Nisam ja zabadala polako prvu pomoć. Dobro, u temi ja povijeku i ovo... Lijepo hodaj. Ajmo, idemo lijepo. Doktorica, da ne broj da duboko dišeš kad osjetiš da ćeš ono nakon... Što si se vraćao nakon tog napada. Da. Što si se oporavljao ako dođe da osjetiš da... Da sjediš i da duboko dišeš. Da. A ono mi je bilo najbolje, ja tebe, ne, čekaj, ko je tebi rekao da možeš ići doma? Doktorica, ili ja? Mislim da su mi rekli na hitno, kao odite doma, bit će, morala se do bolnice. Ono, kad smo se vidjeli, kad sam ja išao na Ringred, pručića, ti si bila, pa i ono... Rekli su kao da još... Onda se čekaju do doktorica da odmah zapisam. Ja kažem, odi onda doma. I to sve. I zove dođe doktorica. Ja sam samo pitao doktoricu. Rekao, ne da ja sad na vas nekaj, da ja vas tjeram. I to je rekao, supruga mi je s djetetom kod bake, samo da znam reći da li nemam pući. I onda ona meni rekla, budete vi išli danas doma. Rekao, ne morate ako niste sigurni. Mogu ja ostati još jednu noć. On mi otvorite prozor, nemam zraka. I dođe doktor da se vidite doma ili imate koga da dođe po vas. Rekla imam suplju, kaže, hoćete vi zvati li ja? Rekla, dobite vi. Da, doktor će vam dobiti. Da. Rekla, imate mobitel broj. Njena, vidjet ćete Gordana, Ljubav.
života, tako nekak piše i onda ovdje. Tebe ne. Ja zovem Dritu Staru, rekao, čuj, ok, jesi Gordana mi davala nekakve novce, nekih 50. Pa rekla je Gordana da ima novce. Rekao, dobro, ja samo pitam. I onda smo trebali ići kao k tebi doma. I onda ne znam kako je to bio dobro. Ti si valjda rekla da idemo za Blaži kum. Imaš ovo? Da, evo ti. Čudi mi, na Goljoku ima doktora, čudi mi da nisu ovoga i neurologa i sve, čudi mi da nemaju klizmu, da odmah daje klizmu. A ne? Na, ovo je baš ono kako se repa. A bilo je gadno, baš je klizmu išla gadno. Ne, sve šadno. Pada onda s njim, ali čim je onako stala i izgubila se, smužila se što se sprema. Da. No, uopće nije čula. Možda je čula po jeku, ali nije znala... Nije znala ovaj... Čim je ona gdjela izgubljena zazna što se sprema. Još napad. Kakav napad će mi ti... Valjda se nije nadala, ali po tome je moglo prepoznati. Ako je već išto sna sa djecom, tako po tome je moglo prepoznati. To se prišli je... onoga, kaže aura. Jer je meni, ja sam pričala jučer neki dan doktor, kako je meni dok se drugi put pojavila, ono kad sam imala drugi put napad, tako je bilo. Kaže, imala si auru. Ja kažem da. Imala sam to jutro osjećaj da ću povratiti. A nisam mogla nikako povratiti, da bi se išla istoširati i onda mi se to u tušku, u pušnicu, da. Da, tada smo išli tu i dječku. Da. A gdje smo mi to sve cumbali u roku od godine dana, bo... Zaručnici, pa... Pa čuj, to je ono, vrijedni smo mi. A dobro, a praktički ajdemo. Šta, tu dakle ti tako prišli. Ovaj, praktički sve kad sami dogovaramo, to ti je najbolje. A mogu se mi nam preko Varšov ste drmne. Preko Varšov ste drmne. Mi se sam rečili, smo snova po vodu. Pa šta nisi rekao? A dobro, nisam se opće ono. Ne znam, kaj bi ti čovjek sad pično rekao za to... Gospodin
mi se sluša ovdje neguček. Ljube, budemo sali, vidiš da je gude. Da ljudi hodaju, bok te hoda su pijani, neko će me sad tu frknut na tebi, na tu prugu, nek mi naleci tram da ja ne znam. Puknut će me neko na tu bletavu prugu i onda će biti ja u meni. Ljudi ne znaju uopće hodat. To bi ometnije trake. Da svako ide jedan i za drugog. I gotovo. Onaj smjer za trg, ovaj za tamo i gotovo. Da. Da, sad krenimo prema krivišta. Da. A šta meni znači što imam po pravoj kad... Znaš. Zapravo, ne, ako gledaš, hodaš pravim. Da. Jer ti samo je dolazi u sus. A ovako ti samo je dolazi iza veća. Veća je mogućnost da se... da nastaviš. Ajde, deda, hodaj desno i lijevo, ajde da te... Gledaj. Ovo, Bože. A što ti ovo sam... Sad glakaj se dešava, ja sad ti moram... Sić! Sad ću probati nekako. Sad se ja vlačim iza tebe. A znam, da. To pačit ću. Popilit ću, znači. Sad kad mi ovaj da zvoni, ono. Evo, na, vlekaj se. Ne, pa i ovi su mi to, te radove su mogli malo povući neki bok, a ne ovako. Da bi da nas pusti te slike u print. Dobro, da, nemrem vam barem. A, opet. Ne znam kaj su ovi, kaj sad ovi izvori. Sa tim, joj maraton je u subotu i nedelju. Zato je, eto, daj cirkus. Ovu nedelju idemo na mjesto za tešnje. Kreni desu za ne znam kje bih bio rekao na to sve. Cuk, cuk o kako je mogo. Evo da. Dobro, ajde, uzmi se vodu.